Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj određeni integral. Rešit ćemo ga smenom promenljive. Pre nego što uradimo smenu, malo ćemo da transformišemo ovu podintegralnu funkciju. Dakle, imamo x kroz, a ovo x na četvrti ću da napišem kao x na kvadrat, pa sve to na kvadrat i plus 1 dx. I to je sada dalje jednako. Uzet ćemo za smenu da x na kvadrat jednako t, drugim rečima 2x dx će biti jednako dt, podelimo sa 2 jednačinu da vidimo čemu će biti jednako x dx će biti jednako jednoj polovini dt. Dakle, ovo ovde gore što imamo x dx, menjat ćemo sa jednom polovinom dt, da vidimo šta je sa granicama. Imamo donju granicu, nju dobijamo tako što uvrstimo umesto x u ovom x na kvadrat 0, znači t1 će biti 0 na kvadrat, to je 0, dakle donja granica je 0, gornja granica umesto x stavljamo 1, dakle to će biti 1 na kvadrat, odnosno 1. Dakle, ovaj naš integral će biti takođe integral od 0 do 1, umesto x dx pišemo 1 polovina dt kroz, a dole ćemo imati 1 plus t na kvadrat, odnosno to će dalje biti jednako jedna polovina integral od 0 do 1, dt kroz 1 plus t na kvadrat. Ovo je tablični integral i to je dalje jednako jedna polovina. U tablici ćemo videti po formuli da je to zapravo arkus tangens t i stavimo granice od 0 do 1, to je dalje jednako jedna polovina. I sad ubacujemo granice, dakle umesto ovog slova t, prvo ubacimo gornju granicu, to je 1 minus arkus tangens, umesto slova t ubacimo donju granicu, to je 0, to je dalje jednako 1 polovina, arkus tangens od 1 je pi četvrtina, minus arkus tangens od 0 je 0, dakle to je zapravo jednako 1 polovina puta pi četvrtina, 1 puta pi je pi, 2 puta 4 je 8 i dobijemo da je rezultat, odnosno rešenje ovog integrala pi osmina. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.